može. Dobar dan, ja sam Ana. Danas je 12. Subota. Pakli smo se na tvrđavu. A koji mesec? Oktobar. Popeli smo se na koju tvrđavu? Kalubačku tvrđavu. Evo da vidimo malo kakav je pogled okolo. Jako duva vetar, pa nećemo... Evo da tamo je neki brod. Pa nećemo ići na sami vrh. Ali i ovo je bilo lepo što smo se popeli. Jeste zadovoljni ovom penjačkom ekspedicijom? Da, ja sam. Sad ćemo polako da se spuštamo nazad. Da. A ti si? Sam. Ko si ti? Ja sam Ana. Rekla si na početku, Ana, baci pet. Svaka ti čast za ovo penjanje. Ajde, doviđenja. Može se da dobiju dvogled? Može. Doviđenja.